Dakle, u mom studiju su, da ponovim, sinhrone plivačice iz sinhronog ili kluba za sinhrono plivanje Niš i tu je njihov trener Tijana Stojanović, Svetosavski bal 3. februara na bazenima Čair. Tijana, evo, pričamo koliko je zapravo teško organizovati 30 i nešto devojaka da plešu kao jedan, ili da? Tako je, vrlo je zahtevno, pogotovo uskladiti njihovu školu sa trenzima. Kada pripremamo Svetosavski bal, imamo dva puta dnevno treninge. To su devojčice uzrasta od 6 do 22 godine. Teško je uskladiti sve to. Devojčice idu i na engleski i muzičke škole, tako da vrlo sam ponosa na njih i na sebe. Meni je ovo, moram da kažem, prvi bal po redu kao trener. Do sada sam uvek učestvovala 20 godina unazad, tako da mi je još veće zadovoljstvo. I odgovornost. Tako je. Vrlo sam uzbuđena i jedva čekam da vidim kako će sve to da izgleda, da čujem publika šta ima da kaže na to i posle da vidimo šta i kako dalje za narednu godinu. Jer već je trema kad učestvujete ili sada kad ste trener? Kada sam trener. Zato što je sva odgovornost na meni. Aha. Dobro da čujem. Devojke, Emu nisam čula. Ema, je li naporno dva puta dnevno imati treninge sada, jel da? Pa, jeste. Ali tu je i škola, pa onda... Da, teško da se sve uskladi. Je li onako lepša sada koreografija kada je Svetosavski bal u pitanju u odnosu na ono što radite za takmičenje? Pa, zavisi kakva je koreografija. Umeju da budu neke baš lepe i to. Mi kad radimo zajedno, to izgleda još lepše kad smo sinhronizovane. Ma kako ste tako, meni to nije jasno. Kako vi u istom momentu nogu dignete iz vode? Jel čujete vi muziku ispod vode? Pa na prošlim balovima smo imale zvučnik ispod vode i onda smo čule... Aha, i onda tako to izgleda savršeno zaista kad ovo, je li teže kad Bas 30 učestvuje u programu ili kad vas je onako manje, 7, 8, 5, koliko vas se ima, dve? Aha. Pa teže je kad nas je više da bi se uskladilo, moramo sve... Da radimo zajedno. Aha, i dobro, i koliko dugo vi pripremate ovo što pripremate za 3. februar? Pa, otprilike mjesec dana. Već mjesec dana, je li tako? Deodora, jeste učestvovala na takmičenjima? Jesam, da. Dobro, i? Pa, teže je na takmičenjima, više treme imamo pred sudijama kada smo u vodi, ali jako je lepo iskustvo. Jel su strogi? Ne. Sudije, nisu? Nisu. Nisu strogi, moraju ovih rekli da jesu baš, onako nije baš da nisu, ali da? Pa, moram malo. Aha, dobro. Tijena, koreografija je onako zanimljiva ove godine. Hoćete vi da kažete o čemu se radi i šta ćemo gledati 3. februara? Jeste, vrlo su kreativne koreografije, imaćemo dosta likova, potrudit ćemo se da na što bliži način dočaramo koreografiju. Našu temu u vodi. Tema je družina prstenova. Malo drugačiji naš način. A vodena neka družina. Družina prstenova, pa dobro, to treba i sem koreografije i kostime da se usklade, da? Tako je. Šijemo šljokice na kostimima i to će izgledati stvarno, da kažem, na svetskom nivou. Stvarno sam se potrudila da to sve bude kako treba i nadam se da će i publika biti zadovoljna i to je to. Aha, devojke, se vama sviđa? Aj sad, čiji kažite da vam se ne sviđa? Jel da? Jel se sviđa? Naravno. Aha, šta vam se sviđa? Pa, prvo, koreografija je stvarno lepa i potrudili smo se da to sve izgleda lepo, pa onda tek kupaći kostimi još ukrašeni, još lepše izgleda. I u vodi kad se sve uskladimo da brojimo i da radimo. Aha, vi brojite u vodi, da? Imamo na poseban broj, radimo poseban pokret. Aha, znači moraju brojevi da se zapamte, da? Ne samo muzika i ne samo... Aha, dobro. Ema, reci mi... Vi dobro niste vidjeli kako to izgleda ili snimate pa vidite kako to sve izgleda? Pa, mislite na... Na ovu koreografiju sada? Da, pa
ponekad dok vežbamo, snime nas i onda mi pogledamo kako izgledamo. Aha, znači vi znate kako to izgleda, dobro. Vidimo šta smo pogrešili i onda to ispravljamo. Dobro, i koliko je lepo to što ste vidjeli? Pa... Ili jeste ste, a? Jeste. Aha, pa dobro. Dobro, smo kazali ti, Jena, u koliko sati počinje? Počinje 3. februara od 19:00 na bazenima Čair. Cena karte je 400 dinara, što je stvarno simbolično kao jedna pakla cigareta. Želim da skrenem pažnju roditeljima da aktiviraju svoju decu, da dođu, da deca vide, ako požele da se upišu, da malo skrenu pažnju sa društvenih mreža, mobilnih telefona, jer ovo je jedan stvarno od najlepših sportova. Jeste, pogotovo čini mi se da nema za devojke lepši sport, nekako si elegantne i lepe i... Tako je, zato što sinhrono plivanje obuhvata i plivanje, i balet, i gimnastiku u vodi, i elemente vaterpola, imamo iskoke iznad vode, imamo akrobatiku, ples, balet, sve je to uključeno i kad se sve to spoji stvarno ispadne jedna lepa. Teodora, ti si pre, kako si mi rekla, pre 4-5 godina? Pa, pre 6 godina, znači imala si 4, ili tako? Da. Sam ja lepo sada to izračunala. Pa, šta ti je bilo najteže da naučiš? Pa, prvo sam morala da naučim stilove plivanja, pa smo tek posle krenula, prešla sam u takmičarsku grupu i tamo vežbamo za takmičenja, spremamo figure. Dobro, a šta je najteže? Pa figure su uglavnom najteže zašto trebaju da se rade sporije nego koreografije. Aha. Treba puno truda da se ulože za to. Tako. Dobro, Ema, ti, šta je tebi bilo najteže i što si uopšte krenula na sinhrono plivanje? To da pitam obe, odakle ideja baš sinhrono plivanje? Pa ja sam od svoje 5. godine trenirala obično plivanje i ja sam bila na bazenu Čajer trenirala. I ja sam bila videla kako one treniraju i meni se to jako svidelo. I jednog dana su me roditelji odveli i upisali su me. I šta je bilo najteže da se nauči, to me interesuje. Pa... Meni je sve teško kad vas gledam, da vam kažem. Šta je tebi bilo najteže? Pa pošto sam tad već znala da plivam, meni je bilo teško malo da se uhodam, pošto ja sam malo kasnije tek krenula. Dobro. I onda, malo mi je isto takođe bilo teško da figure da radim. Pa tako, to je čista akrobatika, to je teško i van voda, kamoli u vodi mogu da zamislim. Imati fantastične frizure, uvek. Ko to pravi, mame prave ili prave u klubu, ko pravi frizure? Je li tu ima neko pravilo za frizure ili nema nikako? Pa, na primjer, na takmičenjima moramo da imamo sve punđe i da obložimo čarapom da može da drži dok skačemo u vodu, dok radimo ispod vode. Da se ne rasturi ta punđa, da? Je li to odnosi bodove? Pa, verovatno da. Smanjuje umetnički utisak sudije. I kakve čarape? Samo sada to mora da mi pojasniš malo. Obično čarape. Pa nek vam trener kaže. Dobro, morate čarape i ko to... Do kolenice. Do kolenice. Aha, dobro, evo sve smo sada naučile. I šta to, ko to pravi? To pravi u klubu tamo pred... Trener i devojčice koje znaju da prave to. Starije, da. Aha, znači vi svi podržavate jedno drugo, ali da? Naravno. Pa dobro. Dobro, Tijena, vi ste do skora bili takmičar, jel? Pa, do pre 5 godina. Aha. Da. Sada imam dvoje dece, ponosna sam mama. Hoće ti njih ubaziti? Da, sin je već počeo da pliva, ćerkica je još uvek mala, ali uskoro planiram nju da uključim. Aha. I nekako ostali ste u klubu, ili da? Tako je, uvek sam bila tu. Ako nisam plivala, onda sam pomagala, tako da mogu vam reći da je stvarno lepo osjećaj biti trener i... Najlepše je kada radite ono što volite. Dobro, što se takmičarske sezone tiče, kada kreće, kako tu stojimo? Takmičarska sezona je već pred nama. Kada prođe u petak bal, od ponedeljka već plivačice počinju da se pripremaju za državno prvenstvo, koje će se najvjerovatnije održati u Obrenovcu za sve kategorije. Radit će se figure i tehnički sastavi za juniore i seniore. Čeka nas težak period, ali uspećemo da... Sve to kao i uvek postignemo dobre rezultate i ovim putem stvarno želim da se zahvalim gradu Nišu
koji uvek pomogne oko svega, oko organizacije, da nije njih ne bi se ni sve ovo održavalo svake godine. Dobro, Teodora, tebe ćemo gledati u takmičenjima, da? Da, jeste. Imamo sad takmičenje, nam sledi isto državno prvenstvo. Spremamo se za takmičenje u figurama. Prvo kada naravno prođe bal, ali sve spremne smo svakog dana da se spremimo sve više i više. Kad imate dva puta dnevno treninge, nije ni čudno da ste spremne. Ema, tebe gledamo takođe u takmičarskom delu? Naravno. Aha, dobro. Samo što sad sam ja prešla u staroj grupi i onda ja imam posle njih takmičenja neka. I... Aha, dobro. Dobro, devojko, ili ima nešto što nismo kazali, a važno je? To je to, karte možete kupiti danas i sutra od 18 do 20 časova u našoj kancelariji na bazenu Čair i na dan bala u petak od 17 časova prodavat će se karte. Deca ispod 5 godina ne plaćaju kartu i očekujemo vas u što velikom broju. Pa uvek bude puno, da, kad god je, zato što zaista fantastično to sve izgleda. Hvala vam mnogo što ste danas bili sa nama ovde. Vidimo se ponovo tamo kad krenu takmičenje, pa držimo palčeve i navijamo za sve vas. Hvala vam zaista. Hvala vam. Gledam koliko je sati, 16 sati, idemo na reklame pa na vesti.